Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu Mami Šegrt podcasta. Danas sam razgovarao sa Johnijem iz Pretopa. Nikola Nikolić mi je bio divan gost. Pričali smo o fenomenalnim temama koje i mene vrlo zanimaju, o svemu onom čime se oni bave, a to su hleb, prasetina i penuša vina rađeno klasičnom šampanj metodom, odnosno šampanjci. Tako da cela ta priča je otelotvorena kroz brend Pretop koji se nalazi na Zemunskoj pijaci, a odskoro i u Gornjem Zemunu nastavak, nekakav prirodan sled te priče, obzirom da je njihov hleb postigao takvu popularnost, otvorili su i pekaru u Gornjem Zemunu u kojoj možemo sada da uživamo u različitim vrstama hleba i peciva. Tako da pričali smo o svinjetini, pričali smo o hrskanim kožicama, pričali smo o njihovom sada već tradicionalnom događaju koji se zove svinjarija, o prasećim ušima sa roštilja, o bureku sa prasećim obrazima i džubekom, o svim tim nekim svinjarijama u kojima imamo priliku da uživamo petkom od šest. Tako da, kako je nastala svinjarija, kako je nastao Matine, kako su počeli, šta su radili, odakle mu inspiracija. Pričali smo o njegovom stilu kuvanja koji ima kao šef kuhinje. On je godinama vrlo ozbiljan šef i vodio vrlo ozbiljne restorane. Pričali smo malo i o tome, tako da siguran sam da ćete uživati u ovom razgovoru. Hvala svima vama koji nas pratite. Želim da vas pozovem ovim putem da se subscribe-ujete na naš YouTube kanal i na ostalim platformama isto tako. Komentarišite ako vam se dopalo, lajkujte, pitajte šta vam nije bilo jasno. U svakom slučaju, volimo svaku vrstu interakcije sa vama i hvala što nas pratite i podržavate. Hvala svima onima koji nas podržavaju i finansijski kroz platforme za podršku kreatorima. Ukoliko želite da nas na taj način podržite, možete da kliknete na neki od linkova u opisu epizode. I pre svega, hvala našim partnerima iz Metroa koji nam pomažu da radimo ovo što radimo na način na koji želimo i onako najbolje što umemo, tako da hvala na konstantnoj podršci. Uživajte u epizodi. Dobrodošao, aj sad izvanično, ispričali smo se jedno sat vremena koji nije snimano. Ćao, znaš kako. Dobrodošao u podcast i otvorio si me petit samo ovim što smo pričali o prasićima, bar pola sata sad, već je sad kasno, sad je pola 11, sad je već vreme da se jede, znaš. Sad topli izlaze, sad bukvalno ono, pre pola sata su izašli iz vremena. Vrući. Pravo, da, ispratit ću te, odvešću te ako nemaš prevoz. Dobrodošao u podcast, ajde da krenemo ovako, imamo metro pitanje, znači metro pitanje je uvijek nešto što postavljamo na početku. Ideja je sledeća, šta je nešto što te je negde oblikovalo, usmerilo, inspirisalo, a da je bilo vezano za gastronomiju negde, da je neko gastronomsko iskustvo, da si nešto probao, video, iskusio, da si negde radio, da si nešto smislio, šta god, nešto što te je dovelo da budete danas ovde, mislim kad kažem budete, mislim vi kao Pretop i cela ekipa, ali evo da budeš ti tu gde si danas. Pa, bilo je tu, to je, dugačak je to put, bio, ne, šalim se. Definitivno, sad mi je prošlo kroz glavu, jedna osoba mi je na početku dosta otvorila poglede za neke stvari i pomogla mi u nekom tom razvoju na samom startu. Nenad Jovanović, drugar, aha, evo ga, u Pragu radi, pozdrav za njega. I time što mi je pomogao da završim, odnosno da budem u Geraniumu, odnosno u Danskoj, u Skandinaviji,
ono, jednom od najboljih restorana na svetu, ali ne samo to, nego generalno zemlja koja je gastronomski sjajna, ono, a toliko malo imaju. toliko malo imaju i onda način na koji se pristupa tamo, ono, celoj zemlji generalno, sirovini, namirnici, tretiranju i koliko umeju jednostavno da naprave, a naravno ako želi komplikovano, to mi je ono bilo nešto kao bomba, brate. Da. Odlično, odlično i odlično iskustvo i škola dobra i ono, otvoriti. Pa mislim bio sam dva puta u Geraniju po mesec dana ili tri nedelje i bio sam evo, prošle godine u Orhusu, severu Danske isto jedno mesec dana. Prosto dobro je za osvežavanje i otvaranje ono novih pogleda, jer zakucaš se kad si ono stalno na jednom mestu, u jednom okruženju, ono, u jednom momentu samo uđeš u kolotečinu, a ovo je dobro, izađeš, vidiš, otvore ti se stvari, ne copy-paste, nego ti se otvori način kako sve to što oni rade ti možeš da primeniš na ono što imaš kod sebe kući. A eto, pokazalo se da imamo mnogo više mi ovde nego oni tamo, tako da... Jel ti je to utisak generalno, jel da? Da, u smislu... tako su opcije mnogo, mnogo, mnogo veće. U smislu namirnica ili u smislu... Za početak, u svakom slučaju, u smislu namirnica, ono... Evo, ti ljudi su bili skoro pre jedno mesec dana u Beogradu kao jedu papriku, kao, brate, mi imamo samo mesec dana dobru papriku, ono, u toku godine. A mi je imamo ono nekoliko, ono, dva meseca bar mi imamo ono, da, u piku, bukvalno, ne govorim gore dole, tako da kako su se približili tom ono čuvanju, odnosno pripremi te bazične namirnice, tako to je ono meni neki highlight i što mi je u stvari pokazalo neki pravac gde, kako treba da se odnosimo prema hrani. I eto tako da je to, čak i na prase je otišlo. I otišlo i u tom smeru. Tako je. Hvala Bogu da jeste, jer danas možemo da uživamo. Ne, samo ono, simplicity, ali da ta priprema i bude i obrada se dovede do, baš do maksimuma, koliko god je moguće. A reci mi, sad ti si radio... nagomili nekih mesta, ja neki od tih lokala poznajem i bio sam gost u tim lokalima i stvarno imam onako veliko, to ti nisam rekao, ali čini mi se nekako kad si radio u tim nekim lokalima za koje znam, to je samo par od ovih svih u kojima jesi radio, ali meni se uvek strašno dopadala kuhinja i promene koje si ti tu unosio, to mi je nešto bilo, baš je moj tip nekako sa hranom, koje nevezano za pretop, nego poslednje u stvari veliko je Bistro Mali Pijac. Da. Nekako baš si gađao moj stil, ono što bi ja volao da jedem. I način, i nešto što sam mislio da je strašno falilo, nekog tog, neke te možda fine bistro hrane, finije bistro. Pa da, malo, ono, fine tuning, što bi se rekli. Nije da. Skoro high end, ali ono, ne u bukvalnom smislu. Jeste, sećam se, ono, dolazi se i pričali smo u bistrovu. I hvala ti ono što ti se dopadalo to. Pa mislim, to je negde neki moj pečat u svakom slučaju koji ja volim da gajim, da je tu on, da iskoristiš maksimalno povrće kako treba i da se to, a opet da ne bude, možemo fine dining i sve to i volim to daleko od toga, ali prosto neka mesta nisu za fine dining i ne treba praviti kiklopa, nego treba hranu prilagoditi mestu gde radiš, odnosno i publici i svemu tome, ali mora se uneti ta neka, ono, taj neki kvalitet da se digne na neki dovoljan nivo ili visoki ili šta god, kako god to ljudi doživljavaju. Ja nikad nisam doživljavao bistro kao fine dining, ja sam stvarno bistro doživljavao kao super, što kažeš, super bistro mesto, gde može bistro hrana, ali to, meni je bilo uživanje, ja sam tamo radio baš sa uživanjem i ono, i pričali smo i Pepe i Kole su, ono, meni jedni carevi, mislim,
svaka čas. I što bi rekli, pozdravljam ih ovim putem. Pozdravljam ih ovim putem. Čestitki pozdrav. I to meni u veliko uživanje bilo tamo da radim i uživanje mi je bilo da pravim tu hranu koju sam pravio, zato što ono, to potpuno sam odrešene ruke imao i ja sam volao se malo bavim iznutricama, malo povrćem, da to ima meso, a ponovo da ima neki moj pečat, bukvalno malo autorska kuhinja. Bilo je tamo klasika, daleko toga i Karađorđeva, ne znam, i Milaneze. Meni se zato sviđa taj koncept, zato što imaš... Znaš gde je to, čini mi se, u prvi put nešto što sam ja, gde sam prvi put uživao na taj način? U Zapletu. Zaplet je imao taj moment da imaš i taljatele sa ragujom od zečetine, ali imao si i pljeku i rolovanu teletinu i to. I to mi je u stvari ta... Vlada vizionar bio. Da. I dalje, ono, tako da, i sa Mirko Stojićem, tad, ono, cela ta ekipa je bila ozbiljno nadahnuta i kako se zove, gledala je, verovatno prvi su gledali u nekom tom pravom smeru, da koliko gastronomski može da stvari da idu na drugi način, ne... Znaš, i sad danas kad pogledaš gomile italijanskih restorana, daju ista ponuda je kao pre 15 godina. Mislim, govorim o nekim manjim, ne sad o... Da, high-end, nego govorim. A to opet, eto, zašto je Skandinavija? Ti ono, svako od njih će da neki autor, najmanji restoran će dati ono autorski pečat, neće samo ići copy-paste. Što je super, to je toliko široko, hrana, brate. To možeš da radiš sa njom što god poželiš, ono, to samo... ono, otvoren i da si siguran da znaš šta radiš. Da, i nema kraja. Nema kraja. Ni učenju, ni u stvari, ni kreaciji. Super mi je, ali viš sad kad sam pomenuo Zaplet i sad Bistro Mali Pijac i razmišljam, ima i dan danas, mnogo je prošlo vremena od Zapleta, a i dan danas u Beogradu ti imaš vrlo malo tih mesta, prvo ima malo bistroa, ja to stalno kukam. Ima nazovi bistroa, ima naziv bistro. Ali... Da, ali u smislu tipa hrane, ono što bi klasičan neki francuski bistro bio nešto, da je to ono simple, da je kvalitetno urađeno, da je dobra namirnica, da je jednostavno i da je suštinski negde, da nije preskupo. Znaš, pa da. Vi ste u Bistro Mali Pijac to podigli na neki viši nivo, pa to sad koketira sa estetikom, tanjira, ovim onim. Ima tu dodirnih tačaka, znaš, i malo francuska, malo nezavisno ono, estetika, tako da on, i Pačetina je onako, prilično je to, jeo si tamo, onako svedeno, kad pogledaš ono, užasno svedeno, ali ponovno, tu ti je sos, tu ti je pire, tu ti je ono, pače grudi, znaš, i neki prilog, ali podsjeća na francusku. Kako ne. Ali hoću da kažem, jako malo tih ima mesta i dalje koji kombinuju to sa nacionalnom kuhinjom. Ok, imaš, mi stalno pričamo, kafana je srpski bistro. Trebalo bi da bude nekako po stilu, ali imaš ili kafansko ili... A ovde znaš da vi ste i ove te klasike ste malo podigli. Prizle. Ne znam da si jeo. Kako ćeš čuje, da sam jeo, kako nisam. Ja, to su mi jedne od omiljenih. Jelo bez priloga, nema priloga. Da, da, da. da ne kvari ukus. Tako, pa jeste, eto, to je... Mora tu nešto nacionalno bude. Sad samo ga treba uklopiti da pokriva te neke, ono, tu klijentelu koja dolazi, da ne iskače iz okvira samo koncepta restorana, tako da, eto to. Ajde ovako, ajde da se vratimo, negde sam morao da pomenem tu priču oko bistroja, čini mi se da je to onako tvoj neki, kao kuvara, kao šefa, tvoj neki ono autorski pečat. Jeste to, definitivno. I, mislim, ja sam lično ponosan na to. I meni, mislim, značilo je, taj bistro mi je značio i za Pretop, eto, samim tim da mi je Pepe ono, rekao za lokal koji nisam želeo da uzmem u razmatranje, kakav je bio, on, kao čovek koji je otvorio toliko lokala, verovatno malo dalje video, ne malo, verovatno video je dalje, od mene kao bio fazon, brate, Johnny, higijena ovde samo, ne, nemaš ti kao, pa da, brate, vidi smrdi, on kao, pa, operi, sredi to i gledaj kako, znaš, kao, vi kakav lokal.
I na kraju mnogo... jest, tvrdim da je najbolji lokal na pijaci, zemunskoj pijaci, zato što je ono 30 kvadrata u cugu. Dva, znaš, kao, to je povezano, to ima veličinu, ogromne izloge. Sve smo sredili, malo bilo vremena, da, ono, trebalo malo vremena srediti, ali na kraju jeste, jeste apsolutno bio u pravu i hvala mu. Kad ste, ove, kad ste otvorili? Aranđele, Aranđel 21. novembar 2021. A, bravo. Znači sad... Nam, evo, sad će, sad, sad će dve godine. Sad će dve godine. Čovječ, koliko je dobro kad, kad pričam s nekim koji je sad, koji je postao nekako ozbiljan brend, a i onda pita kao koliko postojiš, a moj sad lični osjećaj je kao pa pre to kao postoji 100 godina. I ti kao dve godine, znači to, to je baš ovaj, to je baš uspeh u stvari. Jeste. Pa jeste, evo mislim ja i dalje se ne znam i dalje kao da, mislim ja lično imam utisak kao da da lebdim, znam ono, znaš, znam šta smo postigli ovo, ono, ali kao da da i dalje to moram da, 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 da još guram, da postavljam još na noge i takav utisak i da, da svaki dan moram da se trudim da bi od toga napravili ono kao nešto. Ali to je, da se ne lažemo, pretop je već postao nešto. Sad. Jeste, kako treba, ne. Treba, ne treba ga samo održavati, to je ono dinamično, nema, mora, moraš da, da mu svaki dan daješ neki novi život. Nešto zanimljivo, nešto... Pa dobro, vi ste jedan deo, čini mi se, ovaj, ono, imidža, možda, ajde da kažeš, brenda, je, ovaj, ste vi, svakako ljudi koji tu rade. Pa da, na, koji... mislim, nas trojica, koji smo, u stvari, otvorili. Miloš, Miloš, one i Miloš, ti. One i ja. Kako se zove, i ljudi koji rade. Tu koji praktično... Mica je tu od početka, Đole je tu već godinu, godinu dana, da kažemo, prvi godinu dana smo Šone, Miša i ja praktično sami radili, kad, kad pogledaš sa Micom, tako da su ti ljudi koji su tu sa nama, apsolutno što se mene tiče, ono, deo cele priče, ono, ja lično trudim se da ih držim kao malo vode na dlanu, mislim ne bukvalno, driblam ja njih ozbiljno, ali... njima, oni, oni jesu ozbiljan deo srca tog, tog projekta. Mislim da ih tako i kupci doživljavaju. Tako je, bukvalno ih doživljavaju, oni vole ih, ono, Dundica, Đole je onako kao neka, neka maskota, manga maskota sa onim kikicama, koji je došao, ništa nije, mislim, ništa nije znao, a sad je ono, bukvalno možda mu pustiš, za eto, za manje od godinu dana, on je može sam da se bavi gomilom tih stvari, ono, sa hlebom, uz Šoneta se skroz usavršio, sa mesom, sa mnom. Jasne su mu sve stvari. Ludo. Kako ste formirali koncept? Kako, kako je došlo do, do hleb, svinjetina i penušavo ili šampanj, ne znam da li, šta je zvanično? Pa, mislim... I to je, ima, ima par delova priča. Aha. U svakom slučaju tu je krenulo od toga da, da se otvori, da se napravi pečenjara na pijaci. Pečenjara da će ono, da, da se, ono, da se valja meso i vino. I Miša je bio ono, u fazonu da hoće onda učestvuje svem u tome. Zanimljiva mu ideja bila, bla, bla. Ja jurio po Bajlonijevoj pijaci, lokale, tu kum dolazio, kaže, vrate, vidi ovaj ti lokal taman, uzmeš pod neku drugu, uzimaš pečenje, sam bio, čekaj, brate, šta pričaš? on ozbiljan arhitekta, kako se zove, jedan, ono, za IT sektor, jedan od najjačih u poslu, ja kao, brate, ajde ti ja nacrtam nešto, pa ga ti prodaj kao, kao tvoje. Tvoje. On kao, pa, to je to, kao, pa ne, upravo si. I onda, okej, okay, ništa, Benonima pijaca otpala, mali lokali, nema ih dovoljno, ono, jurili isto neki prostor, umeđu vremenu, Šone koji onako je dosta zagrizao za hleb, onako prilično je studiozno ušao u to i on je bio kao, ja želim da se uključim kao u ceo, celu priču. I onda kao, super, to odlično, top. Ono, jer smo i radili, radili, Nenad i ja radimo, evo koliko već, 5 godina zajedno radimo i nekim momentima se nije znalo
kom je partner životni, da li supruga ili, ili šon. Da, da. Što se dešavalo, mnogo više vremena provodim. Ne govorimo mesec dana, govorimo o, ne znam, godinu, dve, tri. Više vremena sa njim provodim nego, nego sa, sa suprugom. I kao, super, brate, odlično, ono, hajde, jurimo, lokal tražimo. I onda je tu kao bio ono, u nekom, u nekoj razredi je kao bio hleb i pečenje, kao pre to smo smislili ime, kao generalno super je, super je naziv, igra reči, kao pretop, pretop, ali kao to je to, ništa. Isto kod ovog kuma arhitekte, supruga i ja sedimo, cirkamo, ono, imali smo neki ritual. Da. Sad će sramota da me bude, ali ne, volili smo da gledamo Zvezde Granda sa dosta alkohola i dosta hrani i to nam je bilo užasno zabavno. Ono. Sećam se sad da sam ja prozivao drugare koji su to radili, kao, brati, koji ste seljaci, pomažete ono, znaš i ono, people meter raste, gledate. I onda na kraju, par godina kasnije, ja to isto radim sa čerkama od kumova i mi kao cirkamo. To je bilo bukvalno, na primjer, dva meseca pred otvaranjem. I supruga kao, kao bilo bi jako kao da se šampanjac kao pije na pijacu. Kao, što da ne, kao šampanjac biješ odlično s pečenjem. Kao, kao kiseline, masnoća. Idealno, top. Mislim, ali prosto je ono, neke super stvari dođu i sasvim slučajno. Yes. Iz nekih ono bazičnih momenata ono, i onda ha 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 i onako ono pijanstvo kao ha, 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 bread Schwein and Champagne, znaš, kao malo engleski, nemački, francuski i kao ha, ha ha super. I to je u tom trenutku, samo je bila poruka odmah na grupi, u tom trenutku smo zakucali koncept. I onda opet traženje lokala. Kreće realizacija i eto, Zemunska pijaca, 21. novembar, 21. On, opremu ima, naravno, eto, financije limitirane. Kako valja na početku. Kako valja, ali bolje tako nego da se ima ono pun kapacitet. Bolje ovako, jer malo čovek egzistencijalnije razmišlja. Mora da se dovija situaciji i onda prosto brže razmišlja, pragmatičnije, produktivniji si kad je frka. Tako da to otvaranje je bilo, ja mislim da je za to otvaranje otišlo negde oko 50 kilograma prasetine. Gde sam ono seko vrela prase, gde sam odlepio. Gde sam sve one goste koji su došli da ih pošaljem kući, ali nema smisla. Kad otvoriš, otvorio si. Otvorio si, tako da. Otvorili smo, to je bila neka subota, 21. novembra ili nedelje, ne mogu setim, i onda je četvrtak bio prvi radni dan gde smo krenuli u to i Miša je bio jedan od onih koji je predvideo da će to odmah da krene, jako da krene. Ja sam bio kao, a dobro, krenut će lagano, pa otud kupovina suvida. Nije kućni, ali je potpuno bio nedovoljan za to što se nama desilo. Brzo smo se mi prilagodili, to je krenulo da radi, ok, nismo imali dovoljno ni vremena, ni aparata, ali u stvari, da, nije bilo dovoljno vremena, zato smo i malo spavali. Morali smo da... Da razvučemo. Dan na 36 sati, plus smo radili Nenad i ja u bistrovu paralelno, godinu i po dana skoro. U stvari, ja godinu i po dana, šone godinu. To je onako, bio jedan ozbiljan lastiš. Bilo je tu malo krizice, fizičke krize, nikakve, naravno malo i psihička dođe čim nema spavanja u nekom periodu, jer ono, mi smo otvorili pred ono, u zimsku sezonu gde se jedu prasići. Odmah, bre, to su odmah prve slave, ovo, ono. Ja sam teo da imamo neku moravku prasetinu tamo, meni je ona super, ali ona je
Pa premasna za širok, mislim, za većinu konzumenta. Jer on ima lepu masnoću i meni ona super, ali... Da, moravka važi za kao specijalitet, mislim, ne, ono, moravka. Kod poznavalaca moravka, pečenja. Moravka je ozbiljna, ali čovek nije mogao mi nabavi više, ne znam, od koliko nedeljno, plus u veliki po 25-6 kila, odmah mi prelazi, ja smo uzeli veliku vakum kesu, ono veliku vakum mašinu i kese, ali ponovo 4-60 je ono najveće što smo mogli u tom trenutku da nađemo. Pa smo jedva vakumirali, pa je to bilo i moralo je da se prilagodi opet. Znači, traži drugog dobavljača, prilagođavi se i to tako je... Da sve u jeku posla. Da, sve u jeku posla, bez vremena da se mi namestimo. Ono, da kucamo drvo, hleb je tad funkcionisao, jer je bilo hladno, ali onda je došlo leto, onda je krenulo problem sa... Onda je krenulo Šone, onda je Šone bio problem. Onda je to bilo kao da je mrazio u džakovima i iznosio testo do kontejnera koje je morao da baca, jer on digne on temperatura. Hvala Miši što nam je obezbedio klimu koja ne može da razladi celu prostoriju. Šalim se. Ne, i on, nismo znali. Uzeli smo klimu, jedno ne može da razladi kad se upali peć za hleb, druga peć, ovo, to gori sve. Da. Unutra je bilo po 30 i nešto stepeni. To nema ništa od hleba tu. I onda hladi vodu, led, ovo, ono. Da, to je pa računanje, onda Šone nije samo posto pekar, nego je malo hemija, malo matematika, formule. Doktorirao umeđu vremenu. Da, pa mora da nađe šta je idealna temperatura. Pa to je pričao Bajagić iz Majstora Margarite, on kaže, pošalju ih na obuku za pizza majstora, za Napolitano, i onda kaže, pošalju na obuku, ono, 3-4 dana, ima tamo nekog čovjeka koji to radi i tako dalje, i onda ih vrati, i onda uđu da rade, i daje im da rade, i kaže, treba im otprilike 6 meseci, im treba da nauče. Šta uči 6 meseci? Kaže, pa nauče test. Da upoznaju test. Tako je, test. Jer, kaže, imaš što? Na pogled, na dodir, na sve. Kad je ujutro, kad je hladno jutro, kad je toplo veče, kad je vetar, kad nije vetar, kad se rasladilo prostorija. Ima faktora gomila. Tako da to je, ovo je bio samo ekstreman primjer u stvari. Mi smo smeli kad je on uzeo, kad je izračunao i kao, voda treba bude -1. Što se matematike tiče, to je. Kako? Znaš, to je bila ono igranka bez prestanka. Dobro, to su sve ono neke dečije bolesti koje ono, morali smo da prođemo. I dobro je. Jer nismo ni mi sve znali. Kad smo ušli, to je bilo radi, peci. I da, sad. Roki. Da, Roki. A ispričaj mi kako ste došli. Vi ste, znači, ja mislim da ste i dalje jedinstveni u načinu pripreme prasetine. Znači, to nije prasetina sa ražnja, nije klasična, ni pećnice, ništa. Ispričaj mi priču kako je došlo uopšte do toga da sad vi suvidirate prasetinu u sred Srbije. Pa. Niste u Danskoj. Evo, kako je. Inače, kreće priča iz Splita. Uh-huh. Sad, smijem da kažem nazve restorana. Sve sme. U Pokeri, bio 2018. Završila se sezona, moja, mm-hmm. njima se nastavilo. Moja sezona se tamo negdje krajem septembra završila i da počestim goste, kao sad će njima, sad će ono, Šumadinac da braći Hrvatima spremi pečenje. Aha. I nabave oni... Za kolege ili za goste? Za kolege. I kako se zove i po njihovom odojak, nabave mi odojak i ništa, sad ću ja kao to da spremim. Ali naravno, ono, ne vredi jedna pećnica, posla preko glave i dalje. Nema tu, kao, koje 4-5-6 sati da zauzmeš. I sad šta ću, ajde, nema veze. Imali tamo ono, neki suvid, popakujem ja, stavim da se kuva, ono, nabijem, maksimalno nabijem. Ono, ne znam kako sam nabio, taj prilike stavio sam neke ono, tegove, ono, da drži da, pod, da, pod, da, vodom. Da pod vodom, skroz zatvorio, folijom uvio samo da se skuva. Neka proizvodna temperatura, bio sam u fazonu samo da spremim. Da, na oko, ne vezi. Da, na oko, ništa ni. I okej, okay, to, rerna, bam, peci dok se ne zapeče i kao, to je bilo skroz korektno. Aha. Jako zanimljivo. Prvi put si tad to tako radio. Da, na taj način. I, mislim, suvidirao sa ranije pekos, ali kao prase, da.
Tako. I sad, tad sam ja u stvari Miloša Dodiga upoznao. Došao kako se zove konobar i kaže, tražite neki tvoj. Ja kao, brate. Meni jedna od tih najmrskih stvari u trenutku kada radim, da ja moram da idem nekom da se javljam, ali to je sve deo, deo posla. Ja sam bio, ja, brate, jel mora? Tražite. Ja onako izlazim, iz kuhinje vidim neki momak ustaje kao maše, ja kao mahnem iz daljine, ali kao krene on ka meni. Vidim ja tu da moram i ja da krenem, ne vredi. I krenem i sad mi se tu upoznajemo, odem na kraj do njihovog stola, inače njegova supruga je porodična prijateljica sa vlasnicima restorana i Miloš i ja reč po reči, saznamo da imamo ono, barem 20 prijatelji poznanika zajedničkih u tom trenutku. I kao, haha, super, zvali, ne znam, Duću iz Bitni Špirsa, i sad ispričali se. Ja rekao, pečenje može malo, pa mi ne idemo prasti. Rekao, dobro, ajde, ajde malo. I seća njima, pošaljemo oni jedu, kao, brate, ovo je super. Mi ne idemo prasti, ali ovo je super. Ja rekao, dobro, okej. Okay. Vraći se za Beograd i meni kreće da kuva ta ideja o generalno prasetini na pijaci, zato što je to, ako negde treba da bude to na pijaci, uvek je bilo tih pečenjara, ali je bilo to ono, klasika, klasika. Znači, ražanj, negde se ispeče, dovezu, ladno, nasecko i vozi. Fair enough, sve to, ono, može, neko voli, neko ne voli, nekom je dobro, nekom nije dobro, ali prosto to nije bio moj fazon, a i nemam ražanj. Plus. Plus, nemam ražanj, vrate. I nisam, ono, koliko god da je to možda bude zabavno, vo, u izlogu, da se vrti, ili prase u izlogu restorana, ja, ono, ne, nisam imao te tendencije time da se bavim. A hteo sam polako da stvaram neki ono, imao sam preduzetnički duh, hteo sam nešto, nešto svoje u tom trenutku i super što se namestilo da nisam sam, nego i Miloš i Nenad, svako je donao nešto svoje u celu tu priču. I onda je posle bilo fino štelovanje, što znači usoljavanje 20 sati, onda suidiranje 6 do 7 sati i onda pečenje sati 40 do 2. Za final touch. Za final touch. Ohladi se malo jedno pola sata i onda može... To ste joj pitan, kad se seče? Može odmah, ali mnogo masnoće, vrelo je, nema. Mislim, nije to, i vrelo je i onda malo omekša. Izlazi masnoća, curi po mesu i onda može malo i da omekša kožicu. Treba pustiti barem minimum pola sata, minimum, ako je moguće 45 minuta i onda, dok je još vruće, lepo da se seče i tada je... A jel imaš način da zadržiš kožicu duže, hrskavom? Ja znam, meni kum nešto, on se, znaš, kao on, svaki domaćin, kao lovac, on ima neku teoriju, on nešto hladi, ali na sobnoj temperaturi preko noći, do skroz hladnog, da. I onda ga ostavlja, pa ga onda seče sutradan, i stvarno sam jeo to nešto, je stvarno bilo sa top hrskavom kožicom, kao... Gledi, ono, vlaga je stvar koja utiče na ovo. Ima tu ono, da, zavisi gde stoji, to probavali smo, ima ono ulje, sirće, miks, prskanje, da se peče, da se uhrskavi. Aha. Definitivno najbolje se ohladi, ali opet ovo je, ako se samo zagreje, znači ljudi su uzimali kod nas, ja sam im objasnio, hoćete sutra da jedete, stavite lepo, poređite na pleh, rerna, 160 stepeni, 15-20 minuta. Da ga regeneriše u stvari. I suvo, i ono se uhrskavi opet kožica. Dobro, imaš rešenje, znači, da. Za jedanje sutra. Da, realnost je vruće pečenje u kutiju, koliko god da se otvore oni izduvi, mora da omekšeći kožicu. Ali zato je najbolje, mislim, zato da je najbolje jesti kod nas, zato što se pun doživlja. Imaš tu. Da, ali ne samo pečenje, nego onda ide i pretop, i hleb, sourdough, i šampanjac, odnosno vina tradicionalnom metodom, šampanj metodom pravljena. Tako da tu ono dobija se kompletan onaj doživljaj, da, plus mi, onako kao neki klovnovi, ajde da kažem tako, da umemo da budemo i super prijatni i onako malo
ono, drski, ali zabavni, u svakom slučaju. Ajde ovako, da pređemo na temu, znači sad znamo šta su proizvod, znamo šta se nudi u osnovnoj postavci, ima i onih stvari koje se nude van osnovne, ali doću do toga. Znaš šta me zanima, jako je negde, primećujem, vidi se, znaš i ti, taj neki trend, čini mi se da smo na početku da razvoja tih kao pijačnih, ono, food courtova po uzoru na, verovatno, pretpostavljam da neko ima ideju o onim nekim madridskim, lisabonskim, Valencia, velikim time-out, gde god, ono, jeste. Čak i Danska, Kopenhagen. Jest. Ovo je gde u stvari restorani imaju svoje nekakve pop-upove ili već etablirani restorani ili neki koji mogu tu da počnu pa da se etabliraju usput. Trenutno se, čini mi se, to dešava na Zemunskoj pijaci i na Palilulskoj. Pa da, ajde tako da kažem, mislim da moje subjektivno mišljenje da je tu Zemunska povukla nogu, pogotovo sa koordinatom nama, da su oni onako, da je to onako malo zanimljivije nešto dalo. Super je Palilulska, sad se ona jako razvija, gde tamo ima i Morava i Bitni i Istok. I oni se sad onako dosta se diversifikuju, to lepo rade, sad samo vidjet ćemo kako će se sve to razviti, ali ima tamo sad ima super ponude da čovjek može da ode i da mu bude odlično. Prednost Zemunske pijace, ne zatvara se pijaca, smo radili do 12, 1, 2, ono, niko nas nije dirao, znači može, ono, ljudi da, mogu da dođu... Da, u Palilulskoj imaju u stvari ograničeno radno vreme. Tamo možete dođete na večeru 6, 7, 8, u koordinatu ili kod nas kada radimo uveče, tako da je malo je drugačije, na otvorenom je, što je, ume da bude nezgodno i kada je baš vruće i kada je baš hladno, ali... Vruće se rešava tako što se malo više pije penušavaca, to da se razredi, a zimu smo rešili, naveli smo grelice, tako da, tako da to je bilo, mada i prve godine su sedeli, ono, ljudi dolazili, imali smo tri ona neka stočića, klub stočića, ne znam šta je ono, sedeli su ono ispod pečurke, igračke stočiće, ispod pečurke sedeli ljudi i jeli kao. A jeste uspeli, na primjer, sad, evo, prošlo je, sad će dve godine, znači, jeste uspeli da pokrijete to sezone kroz razne, tu dolazi do izražaja i ova priča o svinjari i o matineu, jeste nekako, jel sede ljudi zimi, jel imaš period zimi kad... Ne, sada sede, nema... Sad sede, ne pitaju. Ne pitaju. Može da bude jedino ako je neki ozbiljan minus, ali sede, ne sede toliko dugo kao leti, ali sede pola sata, 45 minute, imamo ćebiće, imamo grejalice, na, to rešava... To i rešava, koordinata isto, i koordinata, nisam još pričao s njim, da, isto imaju, tako Stefan da... Stefan mi je u plan. Sve, može, nije, mislim, ja sam, ne znam koje godine išao u Istanbul, bilo je minus 3, 4, napolje ljudi sede, svi su sedeli, ono, na sve čovjek može se navikne, nije uopšte... Da, gde ima da, želje. Ako ima želje. Da. Nije, ne govorimo, ne znam, ni ja o nekoj minus 20 temperaturi da je realno nemoguće. Ali ljudi, ono, izađu na cigaru u Beču, Nemačku, na minus 5, jer ne mogu da pušu unutra, izađu napolje na cigaru. Za neki svoj hedonizam, da. Korona je pokazala isto da sve može. I apsolutno sve može. Treba napraviti, naravno, da to bude... Uslovno, ali sve može, nema uopšte tu ono spora da kao ne može, kao hladno, evo vam ćebe ogrelice, okej, ali hladno, pa kao nije, malo po nogama, okej, ali ono, došli se na pijacu, to je to, ja da, mi, da. Nije restoran kao zatvoren tipa, on mislim zatvoren, to je to, ali ovde možete nešto pojedete što ne možete u restoranu i obratno. I obratno, tako, naravno. Da, ima svoj neki, tako je, ima tako svoj neki karakter, da. I pijaca je, ono, ja bih volao da, kad bi što više da može se fokusira na... Pijaca je izvor hrane, ono, izvor namirnica svežih, sve, tu sve može se nabavi. Ja sam, ono, smislim neko jelo sada i mogu da ga imam za 25 minuta, lupam, nešto... Tu je kajm, tu je sir, tu su pomesati na izvoru, bukvalno sve može odmah. I
ja verujem da će se to sve više i više razvijati. Ono, prosto ima sad sve više mladih kuvara koji žele da, to ranije retko koji kuvar je bilo šta svoje imao, nije se upuštao u preduzetničke avanture, idem, radim, uzimam platu i to je to. Sad sve više mladih kuvara želi da ima nešto svoje i mislim da je to odlično, da zato što prosto mora da se da nešto i nekom. Restorani će biti luksuz u jednom momentu. U jednom momentu kako se stvari dešavaju, bit će onako, ili će ono standard da skoči basnoslovno, ili će restoran da... Gledajući posljednjih 50 da, godina. Da, ali što je... Što očekivanja će biti, su na najnižem nivou. A ljudi se više rade, sve manje imaju vremena da se bave hranom kod kuće, tako da morat će da postoji neka alternativa. Da. To su ono manji ugostiteljski objekti, pijace, street food, neki, ali ne ono klasično, ali ne fast food nego da, street food. Jel mislim, pričali su, meni je kad bi neko otvorio soup bar ono u Beogradu, nešto da ima samo supe da se jedu od azijskih, evropskih, ja bi eto mene barem dva puta nedeljno tamo. Da. A gde su svi ljudi? Jel, pa ono, dobra supa je ono nešto što te zasiti potpuno. A to je, eto, to su stvari koje će moći, ono, kroz... Ima prostora. Da, ima prostora, jer meni je mnogo lakše u pretopu, nisu mi dažbine, sigurno kao nekom u restoranu. Ne moram da imam konobar, ne moram barmen, ne moram, mi sve radim. Tako da, i onda... Drugačije format i daje neke nove, u stvari, mogućnosti, ima neke ograničenja, ali... Ali ti daje neke mogućnosti. Tako da ima tu prostora da se to još razvije i samo neka ide dalje. Samo neka rok. Šta je svinjarija? Svinjarija je jedan naš event koji je u stvari u kome se razmišljalo da nastane, kao super je, kao happening. I onda na kraju je bila nužda. Ono, prva godina, leto, temperatura otišla, ne znam ja na koliko stepeni, ne mogu... Ono, nemoguće da sede koliko god da piju, nemoguće da sede ono na 41 stepen na pijaci da jedu pečenje. I to je samo, tu je bio, ozbiljno se osetilo. Ozbiljno se osetilo i tu je moralo nešto da se uradi. Da bi imalo smisla uopšte. To je jedan od prvih izazova bio, kao sve je funkcionisalo sve i onda je bilo op. Prvi problem, da. Ozbiljan problem. Ozbiljan zato što treba da skupiš za plate, treba da skupiš za zakup, za struju, za ovo, za ono, a posao je opao. I to ono, lepo je opao, pogotovo ono petkom gde nije, ovi dani su bili 20-30%, četvrtak, subota, nedelja, petak je ono, da. 70%, doslovno. I malo je bila frkica. I kao, ništa, to je bilo okej. Okay. Moramo nešto da napravimo. I kao, imamo pečenje, ne može samo pečenje, se jede vruće, la. Smislio sam jedno jelo, drugo jelo, ono, treće, pa rekao, aj, nećemo, ubacit ćemo. Prvo mi je bilo jagnjetina u kavi. Tu mi je nešto bilo zanimljivo i to je bilo cool. I ljudi su, i još nešto je bilo, i ljudi su, neki naši, krenuli, odnosno prijavili se za svinjariju koju smo stavili da bude popodne, kad nije toliko vruće. Tada je nastala u stvari svinjarija u 6, petkom. Jer kao bio je najslabiji dan, radili smo praktično ceo dan. Šta radimo? Moramo prepodne da radimo zbog ljudi koji dođu kupe hleb, ako kupe pečenje. Da. Ali tada, i tu je bio odziv malo po malo iz prve, druge, treće nedelje. To se toliko... ono popularizovalo da je nama petak skoro izvuko ono letnju sezonu. I tu smo onda mi imali elana od sendviča na mlečnom tostu, smo onda razvijali i druge vrste hlebova, pa kako možemo još kao prastinu iskoristimo naš, da bude sendvič, pa burek smo napravili, koji je bilo više kao pjedina prvi put, sad polako se razloče. Ulaziš u burek. Burek, pa još malo mogu niš da idem, da radim treću smenu po bureku da me plaće, kako se zove. Tako da,
krenuli smo, eto sad, već razlačimo bure kore koje su solidne i to je sad mi pravimo u onim velikim, velikim burek tepsijama. Aha, a burek nije burek klasičan kao sir, meso, prazan, ne. Ne, prasići obrazi, đubek, mladi luk, pa se ono sada dosta masnoće, sa svinjske masi to peče, to je onako ekstra kalorično, ali je odlično. Ono, ljudi se vraćaju i sad zovu, kad će burek, kad će burek. Kad najavi. ja mislim da bi toga mogli, da imamo stalno na meniju, ali neizvodljivo. Imali smo steam banove, sourdough steam banove, gde smo fermentisali ljutu papriku laktofermentacijom, pa smo ono, to glazirali, ono, mešali sa miso pastom, medom, pa glazirali prasetinu. Tako da, ono, bukvalno steam banove, sourdough, nismo ono, Asian style. Tako da smo se toliko igrali na tim svinjarijama da ja sad kad bi uzeo da listam, mislim da imamo jedno 30-ak jela van kako se zove... Van standardne ponude. Da, praste jagnjeta, da. Jagnje imamo, jagnje, na primer, imamo, samo koristimo romanovsku. Mm-hmm. Bilo je tu, tražili smo sorte, koristili ovo ono, romanovska nam se najbolje pokazala. Imamo dobavljača koji uzgaja u Dobanovcima farmu, pušta klasičnu muziku. Bio sam, to je... Zez. Ne, majke mi, to je super... To može da se obiđe, znači ovce se ono i jagnjice puštaju slobodno da šetaju, na ispašu, onda se vraćaju. Ja ne mogu da se setim da sam nešto čistije video gde su životinje. Ušao sam, ono, muzika im zvučeći, kao, pa ne, mi njima puštamo klasičnu muziku da im bude... To su one sa crnim runom romanovske, koje nemaju... Šta su njihove karakteristike? Nema mnogo masnoće, sitne dobro. Kosti. Aha. I nemaju onaj specifičan miris. A nežniji je miris. Da, praktično ga i nema. I to je toliko mekano, pogotovo na isti način ga pripremamo. To kao, je, i, da, kao i plesak. To je toliko mekano da je ono... Topis, čak ono, znam ljude koji nisu znali da je jagnjetina, ne vole, uzeli kao, o, dobro, i kao po toj jagnjetina, ne lažete. Ne lažem. To je jagnjetina, tako da je to, i to uglavnom vikendom imamo. Skupa je namirnica, nema je u tim količinama, i onda smo se fokusirali da ima vikendom, da je to stvarno, ono, baš striktno kontrolisano, to su jagnjići dolaze između 12 i 14 kilograma, Da, tako da male nisu, mislim, ali to je toliko dobro da je, evo. To je deo standardne ponude. Deo standardne ponude vikendom. To nisam pravo. Deo standardne ponude vikendom i super je. Vidimo se za vikend. Da. Vikend je sutra. Evo, na primjer, da, vikend je sutra. Sad sam se obradao. Tambap, sutra, eto, jaga. Tako da eto, to je još jedna od stvari. Evo, sad, poslednje što smo spremali za svinjariju, ja mislim da smo tu malo prevazišli. Iskreno, ja sam sve sreći i srećenje, što više svinjarija tih odradimo, što više nekih drugih stvari, što one napravio te neke brioš kifle. Aha. I sad zamisli šta smo mi stavljali u njih. Crevca. Au, carski. Ne, sve, znači, mora da opravda svinjarija. Svinjarija mora da opravda ime. Ime, tako je. To veče su se služila crevca svinjska i uši. Ludilo. Instalirali smo roštilj neki na čumur, malo smo se ono zadimili pola pijace, ali sreća uveče je bilo. Uši koje su ono suvidirane, pa pečene na roštilju, pa glazirane sa ono pikantni neki ono pikantna glazura, pa ulje od sremuša, pa je išao je kapar. Šta smo još stavili? Kapar, da, i gomila mikrorotkve. Aha. To je toliko mekano bilo, hrskavo. I to, u stvari, meni je to Valencia inspirisalo, da sam jeo u 9 ujutru svinjske uši na, bukvalno, što smo pričali, čovek, vlasnik tog lokala na pijaci u Valenciji, koja inače radi do 3 od 9.00, to je puno, to svi sede i jedu, je vlasnik Michelin star restorana isto u Valenciji i kao tamo kad smo otišli, ja verujem da ima kategorizacija i za to ono, u Michelinu da bi to moglo da dobije. I onda je meni kao, svinjski uši. Moglo bi, može. Potpuno su drugačija, potpuno, ali kao, svinjski uši, super. I to je bilo meni ono,
jedno od jačih svinjarija, pila se Movija, Puro, to se otvaralo, to se gomila ljudi bilo, a sendvič je bio sa crevcima na žaru, isickajice, kukuruš, ćerac, pesto od rukole, peršuna i sremuša i kiseli motar koji sam brao u... Šta je motar? Motar. Motar ti je primorska biljka, na Jadranu raste. Aha. U stenama. Uglavnom ima u Dalmaciji, ima i po Istri. Aha. Onako igličasta. I kad je sveža, kad se jede, osjeća se jod, osjeća se more, divno. I onda, a može da se kiseli, to sam sa jednom babagitom. Nabrao se jedno 5 kilograma. Ti, ono, otišao bio na moru i nabrao 5 kilograma toga. I onda sa babagitom na neki njen tradicionalni način sa vinskim sirćetom prezervirao, odnosno ukiselio to. Aha. Malo je jače vinsko sirće, ali tako oni rade, nema veze, to smo radili. Samo dozirano stavljamo to. Tako da je taj sendvič isto bio brutal. Ludil. Da. Ludil. Tako da ima. Biće. I svinjarija se znači nastavlja? Nastavlja se. Sad je daleko od neprilike, ali napravljen je brend od svinjarije. Tako je, krenulo je neprilikom, ali je ono, svinjarija postao ono trademark pretopa. Čak je svinjarija gostovala matineu u pretopu. Ne, da. To je. A čekaj, matine je šta? Matine je subota, nedelja, ono, standardno. Zato što je vibe na pijaci subotom i nedeljom potpuno drugačiji od ostalih dana. To je toliko živo. To ume da bude nekad malo i neprijatno. Ima ljudi, ono, nervozi su, prolaze pijacom, pa malo vređaju što je gužva i to, ali, bože moj, to je, ono, živa je stvar. I onda tu je vibe potpuno drugačiji. Tu se dosta onda pije, sedi, jede, traje od 12 do 5. Mm-hmm. Puni smo. Ono. To je vikendom. To mora. Jedno i drugo se rezerviš? Ne mora. Ja kažem, rezervacija nije obavezna, ali poželjna. Jer ima ono, ljudi rezervišu, ali se napravi gap neki između rezervacija, uvek neko uleti. Mi izađemo u susret koliko god je moguće. Ako pola sata, mi kažemo pola sata je, ako on to odgovara, ako ne, da. Je okej. Okay. Mislim, prosto, ljudi su rezervisali, ne odbijamo rezervacije, ne odbijamo i ove i ljudi koji ono, što bi se rekli, na kvaku. Da. Nema kvake, ali kao na kvaku ne odbijamo, ali prilagođavamo i tu su u suštini svi zadovoljni. Ono, nikog nismo odbili, sem ako nema mesta, kažemo, nema mesta ili ako nema hrane. Dešavalo se da prodamo sve u 4 sata, radimo do 5. Kao, bože moj. Da. Mislim, dešavalo se da prodamo sve u toku nedelje, pa da nemamo suštinski dovoljno za take away vikendom. Tada ostavljamo fokus na sedenju. Dakle, da. Kad kažeš da nema dovoljno, meni, ja sam imao konstantnu frustraciju i jedinu u stvari sa pretopom kad sam žišao da kupim. Nema hleba, znaš, dolazim i sad, a ne mogu da uhvatim, znaš, zato što obožavam od početka to mi je omiljeni gradski hleb, prvo što mi je, ajde, tu, sad negde se svi orijentišem negde u lokalu, Zemunska pijaca je moja pijaca od izbora, ali drugo, meni su vaši hlebovi top. I onda, znaš, kao dolazimo i onda kreće moljakanje, znaš, kao jel ima, pa kao ne, kao pa kako nema, znaš, a onda sad neki deda isto dođe, pa kao, a oni tamo, kao, ne, pa to ne rezervisani, kao, pa mora rezervisati, pa kad su rezervisali, znaš, kao, ja sam pisao, i to je već to je bila frustracija do te mere da smo se zezali, kad ima, prolazimo, ne, kao, znaš. Pa to padne malo, bilo je, padalo je vređenje malo, prosto, ono, to je, taj kapacitet. Tu smo imali jednu peć, sad dolazimo priča o pekari, imamo jednu peć, to je to, jedan frižider, jedan mikser, ono, 30 kila. I to je limit. Mislim, dešavalo se, mi smo imali to ono, kad su nove godine, Božići. Mislim, sad zamisli kad mi dođemo u 10 uveče, da pečemo hleb, da bi imali za ujutru, za 8 sati. I ne samo hleb, i pečenji hleb, zato što nemamo kapacitet. Sad ti zamisli kakav je naš život bio. Znaš, kao, radimo u bistrou, radimo vamo, dođemo 10, radimo do 8 ujutro, onda nastavimo. Znaš, to nije život. To je robija. Ali dobro. I sad ono, mi smo u jednom momentu podvukli crtu, ok, imamo jednu peć, imamo toliko hlebova i to je to. Nema rezervacija hleba, ono da zovu, ostavi mi hleb. Ne ostavljamo, kao, bilo je, pa ono, hleb stoji,
onda ovaj dođe na šalter, ja hoću hleb, ti mu kažeš, kaže, nema, ne može da, paure, pa neko se ne pojavi, kao, brate, hoćeš hleb, ono, vikendom hoćeš hleb, brate, ustani ranije, pa ne mogu, izašao sam. I mi smo ustali, došli smo u pet ovde, znaš, taj fazan. Kao, nema, i onda smo na kraju tu presekli, to je politika, nema ostavljanja hleba, ima uz pečenje, ko poruče pečenje, ovo ono, ali ovako dakle, hleb... Dakle, znaš da će da dođe kad je u stvari... I onda je to je vikend bio do 10 sati se rasproda, znači mi imamo 100 hlebova, ode 80 do 10 sati. Mislim, ima, tu je bio i ono, timing pečenja i sve, dešavalo se da ostane, mislim, ne da ostane, nego da prosto mi sačuvamo za sedenje, za matine. Ne, više se dešavalo da će oni ko dođe u 4 popodne da nađe hleb, nego oni koji dođe u 11. Da. Jer kao u tom trenutku mi realno nemamo hleb, mi moramo da ostavimo. I onda je tu iz te potrebe, onda su i restorani tražili da uzimaju od nas, iz te potrebe je došao projekat Pretop, Bread and Pastry. De, u suštini, glavnu ulogu vođe celog projekta je ono, Šone i Miša. Mislim, oni su dosta fokusirani. I to je proces, ono, sad se pravi, ne znam, 250 hlebova dnevno. Imamo 5 različitih vrsta hlebova. Mislim, mi ovamo preto popravimo poslastice i taj pastry deo, jer imamo opremu, gore, nema sva oprema, jebiga. Na početku smo. Da. A čekaj, ispričaj, gde je otvorena Pretop? Cara Dušana ima jedna kućica, broj 117, to je preko puta Peugeotovog servisa, negde na sredini Cara Dušana. Još uvijek ima reklama, ima svetleća reklama, ali se ne vidi još uvijek jer se tu gradi jedna zgrada i super je, zato što ima gomila hladovine tu, ono, i od kestenja, ono, može se popije kafa, popije rakija, ceđeni sokovi, pastry, hleb da se uzme, ono, zaponeti. Onako, neka malo, razvijamo je da bude neka malo modernija pekara. Po ugledu na, ne znam, američke ili skandinavske, nije to ono bure kifla, nego... Da, nije klasična srpska pekara. Da, pastry, hleb, kafa i na tome, ono, vidjet ćemo. I sad ja kad bi ljudima ovde ponudio da uzmu parče hleba i sira, verovatno bi te gađali, rekli šta smo mi, ali tako je, ono, u Skandinaviji uzmu hleb puter, to im je ono doručak, hleb, sir, eventualno ovsene pahuljice. I to je, mislim, u suštini super. Ljudi se polako navikavaju na to. Ne mora svaki doručak da bude 5 jaja, da. Pola kile bureka. Sa prasićim obrazima. Ja isto lično volim to, ali ne mora. Ne mora. Sad, to je nešto što hoćemo da napravimo da zaživi. U kraju je gde je relativno nepoznanica to, naš, ne, Cara Dušana. Cara Dušana, da. Oni kad su videli, kad uđu pa vide cenu hleba, one bakice, opet prolazimo kroz isto, prvo vređenje zbog cene hleba. Ono, mora krenuti od vređenja, inače nisi ništa uradio. Dežavu, ono, bukvalno je ovamo bilo kao, kako je to cena hleba, ali to sad kad ljudi vide, kad skapiraju da je to do dva dana proces, da ponovi kad kupe taj hleb, da može da im stoji produžen rok trajanja, da je ono nutritivno bolji, da nema aditiva, da je to... Da je, potpuno, da je ludilo ukus. Da, mislim, potpuno je, znaš, potpuno drugačiji hleb od onog standardnog, ono, narodnog hleba. I dosta ljudi, baš mnogo ljudi vole naš hleb i dolaze iz raznih krajeva da bi kupili. Ja sam, vidi, ja lično više sam kupovao hleba nego prasetine. Znam, to je okej, pa meni, dobro. Mislim, ono, volim prasetinu, nesporno, ali mislim, više hleba jedem u krajnjoj liniji nego prasetine na nedeljnom nivou. Samo tako, statistika nije, dobro, je. Da. Tako da, i to gore sad lepo krenulo da radi, radimo sa nekoliko restorana, uzimaju hleb od nas, ide u nekom lepom pravcu. To je super, zato što i dalje nema, čime nije mi se puno tih, ono, ozbiljnih sourdough pekara. Imaš Charles, imaš pekarsku radionicu, da, jel ima Boulanger, još... Da, Boulangerie, da, i, oni... I Boulangerie i mi. Eto, 4 za Beograd. Malo je. Realno je malo. Malo je, mislim, baš ima prostora, dobar ima, je... Ima prostora i može, mislim... Ali opet, skupo je to pokretanje biznisa. Nama Pretop je bio mnogo jeftiniji nego...
Nego pekara? Ako ne i duplo, nego pekara. Mm. U stvari duplo sigurno, ako ne i više, nego pekara, pokretanje. Da, prodaješ relativno jeftin proizvod i trpiš vređenje zato što je skup. Da. Mislim, a opet, prodeš da, suštinski... a opet je oprema, oprema samo za, ono, gde su komore, ono su za hlađenje, gde, mislim, to je tri etaže, peć koja zauzima 4 kvadrata prostora. Da, da. Na, gde, gde je mikser, ono, 60 kila. Površine gde će se raditi, znači to je dosta je skuplje, ovo je ovo je naš pretop na pijaci, to je naš gastronomija i tu je moglo sa nekim manjim komadima aparata da se radi. Da, da, na iskustvo, na, tako je. Mislim, na znanje. Mi smo i tu ono, ono još opreme uzeli, smo počeli bez mašine za sudove, peri sve plehove na ruke. I još jednom mišlje se zahvalim na, na bojleru malom od 60 litara, nešto ne zimi tople vode. Talanu vodu pereš. Da, da. I onda ono, kad pogledaš, mi smo za, ono, za manje od godine dana kupili još jednu konvektu, mašinu za sudove, ovo, ono, tako da, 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 sad, ima, sad, sad je uslovnije, da, uslovnije. Da, da kažemo. Šta imate, u, šta, im, šta imate od proizvoda u pekari? Ovako. Mlečni tost, koji je ono ludilo. Brioš varijanta, samo bez jaja. Koji... A što ste? Ajde odmah da ti pitam, evo, baš sam, ovaj, sad sam pričao sa nekim od tvojih kolega, oni su mi ispravili, ja kažem, u da viš kakav je brioš, a, ovaj, a devoj kaže, nije brioš. Ovaj, mlečni tost. Da, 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 mlečni tost. Što mlečni tost, a ne brioš? Je, moram, samo mogu šalniti, ja znam. On je odlučio. On je odlučio, ne, imao je razloga zbog standardizacije, potpuno drugačije se ponaša, ono, sa jajima, drugačije se ponaša bez jaja, ali ne... Vidio, odličan, ja sam... Odličan, nema, mislim, nije brioš, ali je ono, mleko, puter, znači, sve samo bez jaja. Da. I ja mislim da je ono, čak mu je duži rok, baš zato što nema jaja, da može bolja kontrola da se uradi... odnosno i tajming i sve za narastanje, za pečenje. Tako da, to je, ali mi ga i deklarišemo kao mlečni tost. Nikad ga nismo deklarisali kao brioš, kao nije brioš, nego mlečni tost. I on je brutalan za sendviče, za slat kiše. Ludilo. Znači, ono, zamisli, onaj, samo onaj tost se istostira, sladoled, džem. Šta ćeš više? Malo, Sicilija, vrede, bukvalno Napoli i Sicilija dole, tako. Onda, ne znam, te to sendviče, to za decu, za odrasle, šta god, ono, za pate, baš univerzalan, ono, bilo mi je zanimljivo da ste mi, da, da ste mi dali ovu uputstvo da ga držim u frižderu. Da, i možda ti stoji ono, 7 dana. Sečeš to, stiraš i rokaš. Da, 7 dana nemaš. Jer drugačije je potpuno kad jedeš šeš, a i drugačije kad ga istostiraš. Kad ga istostiraš, onda ona mlečna masnoća, šećeri, sve se karamelizuje, to je potpuno druga dimenzija, na primjer. Odlično. Imamo beli hleb, standardno ono beli s kojim smo počeli, koji su u suštini najprodavaniji proizvod, beli mali veliki, imamo ražani, odnosno mešano ražano i belo brašno. Onda imamo baget, koji smo uveli ono kad smo pekar otvorili, koji je isto jako dobar, ali pravi baget, onako jaka hrskava korica, unutra mekan. Znači nije od onih bageta gde je sve mekano, nego baget na kome ćeš ako ga dereš mnogo, kao moj ćale kad je bio mlad pa je bio u Francuskoj, jeo pravi baget pa je odrao nepca. Pa da, e, to je taj baget. To je u stvari ovaj tradicional. Da, to je taj baget. I imamo hleb koji su, eto, slavno nazvali Ron Jeremy. hleb od 1,7 kg. Aha. Mešanac integralno i belo brašno. Aha. Tako da može da bude rustičnog oblika ili u kalupu. Imamo brownie, imamo kukise, ono neki Levine style, koji su onako puni čokolade i oraha. Imamo franžipan, tartove, šljive, odnosno sezonsko voće. U ovom trenutku su šljive i orasi. Aha. Sad spremamo neke galetice. Top. Prženice slatke. Prženice? Tamo pravimo, da. A-a. Prženke. Prž... Da, od mlečnog tosta, prženica i onda uvaljamo u šećer i cimet.
ono po želji ko će džem sa strane. Čekaj, to kao a la carte ono ili pa, kao ne, one napred, se naprave napred, pa mogu da, kupe? Mogu da stoje da, i da mogu kupe. Da stoje. Aha. Mislim, one su super, mogu tamo se jedu, možete je ponesete, to je ono... Ne, to nisam znao. Šta želiš. Tako da je onako, pekara je neki... Bukvalno neki... Ne znam kao, svoj neki svet tamo. Drugačije, ono, i vi ljudi koji se bave kao pecivom, ono, hlebom, pekari, malo su specifični. Da, to, da. Ono, to je, ustaju rano, mislim, rano ustaju 4 sata. Tako da... Fino rano, da. Specifični su i mirnije, ima neku drugačiju dinamiku. Drugačiju dinamiku, zato što tu mnogo vremena se potroši na čekanju. Mm-hmm. Dok dođe, pogotovo to je sourdough. Nije to instant kvasac, pa to znaš da će do... Opet, vreme, ali tamo je napravljeno da imamo chiller, da imamo klimatizovano dobro. Sve boljke koje smo ovamo naučili su ovamo rešene. Tako da... I sad konačno ima hleba i u pretopu. Ima hleba i opet nema hleba. Ja sam pre neki dan sad, sorry, prošli vikend. 150 hlebova se proda. Sad je ova situacija. Sad se, mislim... U ovom trenutku se ne peče tamo hleb, jer ovamo je bilo, peče se pa ljudi čekaju. Sad ima gomila hleba i onda se napravi red, ono, red. To sam uvijek želeo, ono, kao kad gledaš Hard Baggeri kad su otvorili Renner & Jeppy, ono imamo red za hleb. Da, mi je super, ono, ljudi su ono u redu i kupaju. Onda tebi ode opet taj hleb pakleno brzo. Okej, dopune nas, to je, mi smo, ja mislim da te ne lažem, smo prošle subote prodali 200 hlebova, skoro 200 hlebova, samo u pretopu. Da. Nevezano za gore. Nevezano za gore. Pijaca. Vikend. Tako da to... Ne, ali ja sam se konačno obradovao, znaš, ja sam ono kao došao i vidim oko gomile stoji tamo, znaš. I kao, ima hleba. Ima hleba. Kao, konačno ima hleba. Da. Kao, imamo ovo. Ima ga. Rekao, daj, seci ovo, daj po pola, da probamo pa, sve te nove. Ti si u subotu bio. Jest. Tad je bilo ono... Tad je bio isto ono, blagi paklić, to, ali ponovo otišao let, do 12 sati je sve otišao. Ma nema, mislim, dobro. Ali imate... dobro, to je okej, to je proizvod koji ne možeš, ono, da ga imaš ceo dan, nije pojenta da ga imaš ceo dan. Da, pa i vidi, ima neke lepote u tom da kažeš, to raspravili smo. Znaš, kad nije isfolirana, kad ne praviš foru kao nemamo, kao, znaš, ono, trkla ti peć u stvari, a nego kao stvarno si prodao, stvarno... To je strava. Ko već to ne znaš, ono kao ima neki burek kao, ne znam, u Nišu ili u nekom selu i on kao on radi od 6 do 8. I to je to. I tu kao proda možda od 15 do 8, do 8 i 10 završi. Nema, prodaje sve što ima, ko ne ide kući posle. U Valjevu je bio neki. Ove, što završava tako i kao prodaje to. Time se bavi kao, proda šta ima i to da, ima neko. Pa to je to, mislim. Ali opet, onda je jako bitno kvalitet. Jer nije ono, znaš, ne možeš da stojiš iza toga kao neki bullshit, ako nešto, ne, mora kvalitet, mora, stvarno mora. I baš od Miše Dodiga, lepog Miše, drugar jedan je bio i to, meni je to lično bilo jedna od najboljih pohvala. Mm-hmm. Nevezano što raste poslije sve to. Kaže, ja bih volio u mom poslu da se razvijam kao vi. Ja ga pitao čime se on bavio, neki trener, nešto, kondicije, ništa god. Rekao, ne razumijem, kao, pa vama se obim posla povećao, a se i kvalitet povećao. Znači, uglavnom kada ide... I dobrodnik. Da. Ovde zajedno sad, na nama je, naravno, uvijek će tu neki kik da bude, ali na nama je da to ono, držimo maksimalno. Da se održava. Evo sad upravo razmišljam, dok pričamo, razmišljam o kroketima prasićim, od prasiće glave. za svinjariju i jagnjića džigerica u maramici. To mi je sad ono... Da. To mi je sad... Čekaj, to je danas? Ne, nije danas. Nije danas, aha. Evo ovde sam. Danas je... Ovde ne, sam da, kod da, tebe da, sam, da, ne mogu. Ne, nego razmišljam danas petak. Ne, ja mislim da će to definitivno biti sledeće nedelje. Mora svinjari, fali mi svinjarija. A čekaj, danas popodne? Ništa. Da. Ništa danas. Ne, najavit ću. Mislim, to bukvalno... Nije svakog petka. Nije svakog petka. Mm-hmm. Prošle godine je bilo svakog petka, ove je onako. Ili ga uklapamo kada želimo i neki novi proizvod, tipa vino, neki šampanj da promovišemo.
ili radimo sa njima u saradnju ili radimo sami, nema veze, nije bitno. Ali bitno je da postoji ono, meni je to bitno da postoji motivacija da bude, ne samo da se štancuje, nego baš da postoji motivacija da se napravi proizvod za taj dan. To je potpuno drugačije. Mislim, iz moje vizure potpuno, i taj gost, ja mogu ga prezentuje lepše. Kad ga štancujem... Da, nije to to. Nema taj doživlje. Da, nema taj doživlje. Meni je super ovako, zato ono, ja sam toliko egzaltiran bio, inače imali smo ono, evente isto u pretoku. To sam te da te pitam. To je zanimljivo. Samo parastosi još fale. Polako. Mislim, bilo je, uzimalo se pečenje, ali samo, ne znam, devojačkih večeri, jubilarnih 50-ih rođena, bilo je tu ono raznih fešta što... Pa sećam se to, od jedne od tih epizoda, ja kao, jel ima hleba? Kao, ne, kao, brate, dozi 30 devojaka, da. Kao za par sati, kao, moram da imam kao za to, moram, kao, da, moram. Kao devojačko veče. Da, kao, devojačko veče. Ko je devojačko veče, kao na pijaci, kao u pretopu, pa će kakvi carice. Pa nije. I druge stvari taj, su bile. Taj se dobro oženio. Da. Jest, iz moje perspektive. Jest, dobro ne znam ko je bio, ali svako... Drugarica Aleksandra, farmaceut. Ima da ga leči. tako da, ne znam, to mi je, meni je to lično, meni lično je uživanje te svinjarije, to zato što, znaš šta, ja se bavio scenskim nastupom davno, ono... Šta si radio? Ja sam završio baletsku školu, sam igrao 5 godina na ansamblu Kolo. Aludo. Kao profesionalno, znaš, ono, nastupaju u Sidnijskoj operi i meni je sve, ja, ono, volim taj show, kao, volim i ležim i mogu, snalazim se tu, da kažemo, da se snalazim, da ne budem onako kao pun sebe, kao, da. Ali kao to mi leži, meni je super, ono, super mi je da ja mogu da napravim, ono, potpuni show ljudima, jer mislim da je to ono nešto što... Da si izložen, da, u stvari. Ne, ali mislim da i to ljudi vole. I da se to, da to prodaje. Mislim, jedan od majstora toga je Lada, Zaplet. To je, uvek je bitno da bude zabavno. Yes. To je jako bitno. To je jako, jer ima ono, kod nas nekad pušta ono bukvalno hip-hop i rap. Na pijaci pečenja, brate. Ono. 100 puta su ono puštali, ono, Arctic Monkey se puštamo, ne znam, ono, neku alternativu, Gorillaz, ljudi prolaze, kaže, ja ne verujem. Kao, jede se pečenje, piju se kao penušavci i vrate gorila sam. Kao šta je to? Kao? Da, definitivno mislim da imate, da imate dobitnu kombinaciju raznih, raznih faktora koji se sad evo kako ispričali. Negde sam to onako na osjećaj imao, a sad i znam konkretno, ali i neko znanje ozbiljno, iskustvo, kulinarstvo, gastronomsko, da, što kažeš i taj deo. Biznis, jest, biznis, i poslovno. Znaš, Miša je ono 20 godina u uslovnom ugostiteljstvu, u Horeci, u svemu, naš, kao Nenad, ja, naš, prosto, mi smo malo sad učili nas dvojica, kao, ali dobro se snalazim. Jel se on, jel on učio oko hrane? Pa Miša, Boga mi, mislim, naučio, on je isto, on, kad stigne, pošto on čovjek je sad, ono, dobio bliznakinje, ima čerkicu malu, ono, jedan posao, drugi posao, otprilike, da, ne zna nekad, da nekad ga gledam, vidim ga kao Isusa na krstu, kao svi ga vuku na sve strane. On voli, on njemu je super, on voli da dođe tu pretobu zbog te dinamike, on to kad je on je često na matineima, u stvari kad je u Beogradu skoro uvek na matineima i on voli to da radi isto sa gostima, da brzo on to povata šta prodajemo, da, to šta predlaže, sipa, toči, ono, mislim, njega zna on, veliki broj ljudi isto, on, da, mislim, da, on da, je tu okupljen neku ekipu isto. Mislim, lep je. Lep momak, pa onda i neke dame vole da dođu, čisto ga gledaju. Dobro, svako ima svoju... Naljutio se jednom, što sam ja samo lep? Dobro, Mišo, nisi lep, moramo nekako da te prezentujemo. Ti radiš sa parama i lepotom. Da, šta ćeš, to je to. To je to, tako da... Strava. Hvala ti puno i na vremenu hvala i na gostovanju, na iskrenosti, baš sam uživao u razgovoru i
hvala na tome što radite to što radite. Jako sam srećan što to postoji. Mi se lično. Vidimo, mi se vidimo opet. Mi se vidimo sutra, već koliko sutra. Tako da, da. Hvala. Hvala ti puno. Najavit ćemo, daćemo sad u bonus materijalu za one koji nas podržavaju preko Patreona i Buy Me Coffee, kako da kod kuće napravite hrskavu kožicu na prasetu. Neki savjet. Samo ljubav. Samo ljubav. Hvala. Hvala.